Srbije i Grčke. A koncertom mladih operskih pevača okupljenih u udruženju Bell Opera počinje muzički program u Kulturnom centru Čukarica. Tamo je ovoga jutra naša Maja Spirić. Majo, kaži nam kako mladi umetnici reaguju na izazove koje je pred njih stavila ova pandemija koronavirusa. Nemanja, moram da ti kažem da mi nekako nastavljamo bajku koju smo započeli našim prethodnim uključenjem. A kako odolevaju izazovu? Evo za početak jedan mladi umetnik, reditelj ovog koncerta, Tadija Miletić. Izazov je veliki. Mladi umetnici u borbi protiv svega što nam se događa, a to je između ostalog i manjak koncerata. Šta nas očekuje večeras? Tako je, pa evo očekuje nas jedan divan koncert u organizaciji udruženja Bell Opera, izbor arija, dueta, scena iz 10 najlepših Pučinijevih opera, onako jedan stvarno spektakl za ljubitelja opere. Kažete spektakl, inovativni pristup, u čemu je ta inovativnost? Pa pre svega u radu sa pevačima, iako ga naravno najavljujemo kao konvencionalni koncert, ovo je negde između režirane predstave i koncerta, tako da će publika zaista da doživi to kao jednu veliku celinu. Napravili smo onako jedno veliko Pučinijevo delo objedinjeno. I ovo je zapravo neki nastavak, odnosno nova prilika svima koji nisu vidjeli ono slično u Narodnom pozorištu. Tako je, naravno, znate, imali smo 30. decembra divan koncert u atrijumu Narodnog muzeja, a i zbog velikog interesovanja udruženja Bell Opera je bilo prosto primorano da ponovi koncert, tako da, evo, Kulturni centar Čukarica je bio toliko ljubazan da nam izađe u susret. Katarina Radovanović također ovoga jutra sa nama, kažu jedna divna toska. Najbolja. Najbolja. Najzad prilika za mladog umetnika da konkretno stane na scenu i peva ono na kraju krajeva zašto se školova. Koliko je teško u ovim uslovima biti operski umetnik? Jako je teško. Ova profesija sama po sebi zahteva dosta odricanja i nije za svakoga. Mladi pevači nemaju toliko prilika da nastupe na sceni i da pokažu sav taj rad i to na čemu rade. Tako da smo i sa tim ciljem kolega Stevan Karanc i ja osnovali udruženje Bell Opera sa ciljem širenja interesovanja za opersku umetnost i želimo da nastupimo u alternativnim prostorima i da uključimo što je više moguće mladih perspektivnih pevača. I samo mi još jeste, koliko je dnevno potrebno vežbanja u pauzama, kažemo koncerti su retki sada, između ostalog zbog toga što to tako sada i mora na izvestan način. Koliko dnevno vežbate da biste očuvali glas? To je sve individualno, ali ja vežam između sat vremena do 2 sata. Preko 2 sata ne bi ni trebalo da se vežba, jer treba da održavamo naš glas zdravim i pošto je naš instrument, naše tijelo, moramo da vodimo računa o njemu, zato što utiče i vreme, i hormoni, i mnogo toga utiče. Neću vas zamarati više, onda čeka vas koncert. Dakle, Nemanja, večeras od 19 časova, pravi operski koncert ovdje u Kulturnom centru Čukarice. Ja samo moram da kažem svima koji bi želeli da čuju Pučinija i na inovativni način, kako kažu ovi mladi, divni ljudi, da dođu malo ranije, jer kao što je rekao, koncert počinje u 19 časova, ali se raspolaže sa svega 1/3 kapaciteta zbog trenutnih epidemioloških mera, te stoga ako žele da uđu, ipak bi trebalo bar jedno pola sata ili 45 minuta da dođu ranije ovdje. Eto, Nemanja, toliko za ovo javljanje, uz napomenu da ovi mladi umetnici ulivaju nadu da će umetnost ipak uspjeti da pobedi i trenutne nevolje. Nemanja? Hvala najlepše, Majo, na ovom izveštaju. Eto, ima kulturnih sadržaja u Beogradu i ove dane pandemije, a ukoliko možda